Ćao svima, kako ste? Šta im ovdje Tiksice i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, pravili smo još jedan meetup u Sremskoj Mitrovici zato što ste toliko bili oduševljeni prvim meetupom i željeli ste da napravimo još jedan, tako da smo Miloš i ja odlučili da napravimo još jedan meetup. Ok, ostavljam gumicu za kosu. Sam iskreno oduševljena, meni je bilo prelepo i na svakom meetupu je prelepo. Pa želim još jednom svima da se zahvalim koji su bili na meetupu. Pre svega zahvalim svima koji su izdvojili svoje vrijeme. Meni to mnogo znači i mogu samo da vam kažem da sve volim puno i da i meni i Milošu znači vaša podrška neverovatno. I trudit ćemo se da pravimo meetupove u što više gradova. Jer tražite da dolazimo svuda. I još jednom želim svima da se zahvalim. Mogu samo da kažem da je nama bilo prelepo na meetupu i da ni mi nismo željeli da odemo kući. I jednostavno svako druženje sa vama nama je prelepo. Me je dosta njih pitalo po komentarima kad će pokloni sa meetupa, kad će video. Pa evo ga, snimamo još jedan video pokloni sa meetupa i želim svima da se zahvalim koji su bili i koji su izdvojili svoje vrijeme. Tako da još jednom hvala vam i volim vas puno. Jednu kesicu. I sad ćemo da vidimo šta se nalazi unutra. Sam ja oduševljena i uzbuđena svaki put i nam se da se to primeti i da osjetite i vi koji gledate da sam ja bukvalno oduševljena i da sam toliko izbunjena da više ne znam ništa da kažem. Imamo ovaj jedan rad i tu imamo sveščicu. Imamo ovog gdje smo nacrtali Miloš i ja. Preslatko. Gdje imamo ovog malog ponija i imamo ove gumice za kosu. One male, sjećate se ono kada smo pravili narukvice od toga, tako da imamo i to. Mogu samo da kažem da ja nikada nisam znala da pravim te narukvice, ali sam od uvijek željela da naučim. Imamo još jednu kesicu. Pogledajte ovo samo. I tu imamo jedan mali blokčić. O ovome sam vam pričala. Tako da smo dobili i narukvicu. Ovo, znači, evo, bukvalno tamo što sam spomenula, dobili smo da ovo nikada nisam znala da napravim. Imamo još ovako puno bombona. A opet imaju neki zalutali pokloni kod mene, koji su za Miloša. Ovdje imamo ovako jedan mali upakovani paketić i piše I love you od Marije i Anđele za Tijanu. Hvala puno Marija i Anđela, sad ćemo da vidimo što se nalazi unutra. Evo ga, imamo još ovih narukvica. Da, mislim da sam ovo kupljala kao mala. Imamo ovaj... Kada moj brat silazi iz stepenice. Preslatko. Ovdje piše za Jelenu. Inače, ukoliko niste znali, Jelena je moja sestra. I imamo ovo ostavljeno za nju, isto ovu malu narukvicu. Anđela i Marije za Tijanu. Kaže ovako, tvoje sovice, volimo te najviše na svijetu. Svaki put kad vidimo tvoj video, on nam ulepša dan. Volimo te tvoje sovice. Marija, Anđela, volim ja vas puno i hvala na ovom divnom poklonu. Ali pogledajte kesu kako je preslatka. Ovdje imamo još jednu svesku. Zatim imamo još jednu ovu preslatku svesku. Imamo ovu futrolu za naučare. Prelepo! Kaže od Milice Vuković. Znači, ovo je prelepo. I kaže, za najbolje tiktokere na svijetu, Tiksica i Miloš. Ovdje još jedan poklončić. Wow! Ovo je prelepo. Piše I love you. I imamo sad nešto. Kaže, ćao Tiksice, jako volim da te gledam, pogotovo kada snimaš sa Milošom. Svaki dan me nasmeješ i ulepšaš mi dan. Kada sam tužna, pogledam neki tvoj video i ti mi staviš osmeh na lice. Ne prođe ni jedan dan, a da te ne pogledam. Ti si jako lepa, brižna, smješna i talentovana. Ti si mi idol i nadam se da ću te uskoro upoznati. Znači, bukvalno ljudi, ja sam se naježila ovo kad sam pročitala. Jovana, hvala ti puno. I Jovana mi je pripremila jedan mali poklončić. Znači, ja sam u šoku i oduševljena sam. Rimmel paleticu. Imamo Catrice Camouflage korektor. Znači, verovatno si gledala moj neki video gdje sam spomenula da koristim ovaj korektor i mnogo ti hvala. Imamo preslatku sovicu. Ovaj neseser koji je isto predivan.
Jovana, hvala ti puno, volim ja tebe i hvala na ovom prelepom poklonu. Nisi uopšte trebala da se trošiš, meni su ovi crteži bili sasvim dovoljni. Ja. Piše Tijana i zatim je nacrtana kruna i piše princes. Hvala puno. Wow! Imamo masku sovice. Znači, ja sam šokirana i oduševljena. Pa čekam da nosim ovu maskicu. Zatim imamo još ovih punica za kosu. I imamo narukvicu na kojoj piše Tijana. Imamo jafu. Inače, obožavam da jedem jafu. I neko je izgleda dobro slušao moje videe čim je znao da volim da jedem jafu. Za najbolju tiktokerku, mnogo nas usrećuješ, jako smo sreća što si tu da nas usrećuješ svakog dana. Nadam se da ćeš da uvek biti tu za nas, kao što smo i mi za tebe, od Andreje, Milane i Jovane. I moram da vam pokažem kako su ovo prelepo nacrtale i ukrasile. Želim samo da kažem da ja vas volim puno i koliko god ste vi tu uz mene, ja sam tu za vas. I imamo još jedno pismo. Kaže, draga Tijana, želimo da ti kažemo nešto što će te motivisati da ostaneš na društvenim mrežama. Koliko god hejta dobijala, koliko god da ti bude teško da snimaš, znaj da će tvoje sovice uvek biti tu za tebe. Volimo te jer nam uvek izmameš osmuh na lice svojim humorom. Volimo te. Rea, Milana i Jovana, hvala puno. I mogu samo da kažem da je ovo jako velika motivacija za mene. Tiksicu od Anđele, sovice. Kako je divno nacrtala ove sovice. Hvala Anđela puno. Imamo još jednu svesku. Imamo ovo nešto upakovano, sad ćemo da otvorimo da vidimo šta se nalazi. Ovdje imamo gumice za kosu. I imamo ovdje puno malih sovica. Imamo jedan privjezak. I šljokice. Za tiksicu od Milice i Nine. Nadamo se da ti se svidio poklon na meetupu. Milice i Nina, volim i ja vas i hvala na ovom prelepom poklonu. Od Anđela Janković za tiksicu. Tiksice, jako te volim. Jedva čekam ovaj novi meetup u Family Centru. Nadam se da ću doći, pošto nisam bila na prošlom. Nadam se da si uspjela da dođeš. Zatim imamo masku na kojoj piše od Anđela za tiksicu. Imamo jedan crtež sovice. Hvala Anđela puno, prelepo je. Volim te, prelepo se šminkaš. Pozdrav za tebe i Miloša, sovice za ove. Kad će novi video na YouTube-u? Malo sam pauzirala što se tiče videa na YouTube-u, ali obećavam da će biti redovnija. I dobili smo ovu prelepu igračkicu. Veliki pozdrav za Maki 5747. Jaaa! Ovdje imamo crtež gdje je sovica i ovdje piše ja i ovdje piše tiksica. Od Maje. Majo, hvala puno. Crtež sovice. Napisala, ti si jedna tiktokerka koja živi u Sremskoj Mitrovici koja ima presladak znak. Meni je omiljena ptica sova, zabavna mi je, smješna i dobra. Hvala Majo puno i da, ja mnogo volim sove i zbog toga sam odlučila da moj zaštitni znak bude sova. Za Tijanu od Dunje i Stasije. I zatim imaju slike presladkih sovica. TikTok Stasija, Dunja crta Kuzet i Dunja Zarić. Dunja i Anastasija, hvala puno, volim ja vas. Gdje imamo čarapice. I ovako, kaže za Lenu, imamo maramice. Za Tiksicu. I novima ne piše za koga su. A puno Dunja i Anastasija, prelepo je. Za Tiksicu, sad ćemo ovo da otvorimo. Ovu prelepu masku. Od Milane za Tiksicu. Imamo još neke bombone, tako da hvala Milana puno. Od Vukašina. On je upisan Vukas i Ina. Hvala Vukašina puno. O, turpiju sovice. Ima čokoladicu i par bombona Vukašine. Hvala puno. Wow, mnogo te volim i nemoj nikada da odustaneš i ako si ti već popularna, želim ti sve najlepše od Nađe. Upisana Nađa Popović 49 i nacrtala je ovu prelepu sovicu. Od Nađe za Tiksicu. Ja, ovdje imamo neke izazove za mene i Miloša da radimo zajedno. Ovo neću sad otvarati, ovo ćemo Miloš i ja da radimo izazove zajedno. Sad da li na YouTube-u ili na TikToku vidjet ćemo, ali ovo neću otvarati.
Hvala Nađa puno i jedva čekam da vidim izazove. I ovdje imamo jedan šampon. I želim da se zahvalim svima vama i da kažem da zbog ovoga, zbog toga koliko se vi potrudite da naslikate nešto, da nešto i uzmete, iako 1000 puta kažem nema potrebe, zahvalim za ovu nevjerovatnu podršku i da ću zbog vas snimati češće, redovnije i da ću imati bolje videe. Imamo ovu sovicu. Imamo još jedan rad sovice. Hvala na puno. Imamo jedan blokčić. Od Nine za Tiksicu imamo znak TikToka. Imamo ovu preslatku sovicu. Od Nađe za Tijanu. I imamo još jedan. Nađe Korodić za Tijanu. I imamo ovu preslatku sovicu. Hvala Nađa, puno ljubim te. Vidimo što se ovdje nalazi. Ovako, od Anđele Stojnić. Tiksica. Kaže Tiksica i ja Anđela. Znači, preslatko je. Imamo nokte. Joj, imamo ovog prelepog slonića. Tiksica. Imamo narukvicu. Kucu. Malog pingvina. I imamo jedan... I imamo jedan sjaj Golden Rose. Tako da, Anđela, hvala puno. Ovo je prelepo. Wow! Ovo je Emilija P19 i Brankica 19. Volimo te. Ljudi. Kako su one ovo nacrtale, mene i Miloša. Ja sam oduševljena. Prelepo je. Imamo još jedan crtež mene i Miloša. Pogledajte vi samo ovo. Znači, prelepo je. Hvala puno. Da, imamo dva slajma, pretpostavljam da je ovaj plavi za Miloša, ovaj za mene. Emilija i Brankice, hvala puno, ja sam oduševljena. Tiksice, ja te mnogo volim, od za Tiksicu od Nine Plavšić. Imamo prelepe crteže. Od Nine Plavšić za Tiksicu. I ovdje imamo šolju. Hvala puno, Nina. Zatim imamo od Nevene Milovanović. I ovdje piše 7 godina. Ja sam oduševljena, bukvalno. Sa 7 godina nacrtati ovakav crtež, znači prelepo. Volim te za Tiksicu od Marije. Hvala ti što si me zapratila na Tiksica, da nacrta FP, da nacrta Love, da nacrta Sovica. I ovdje imamo jedan rad od Marije. Imamo ovu prelepu sovicu. Ovdje imamo one omotače za sveske. I imamo ovdje, ovdje se nalaze bombone. Marija, hvala puno što me podržavaš, što me pratiš. I znam da si bila na svakom etapu koji je bio do sad. I želim da ti se zahvalim zbog toga i da ti kažem da mi to veoma znači. I volim te puno. I ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa. Ja želim svima da se zahvalim koji su bili, koji su izdvojili vrijeme da dođu na naš meetup. Nama je bilo stvarno prelepo i nije nam se završavao meetup, nije nam se išlo kući. I želim još jednom da vam se zahvalim na nevjerovatnoj podršci, na ovim svim divnim poklonima, crtežima. Znači, ja bukvalno ne znam kako da vam se odužim. Uskoro će biti giveaway i na Instagramu i na TikToku. Nadam se da ćete učestvovati. I još jednom, hvala vam na velikoj podršci. Volim ja vas sve puno i nadam se da ćemo se još družiti na meetupovima. Da ćemo Miloš i ja posjećivati što više gradova, jer stvarno znam da sve više vas želi da nas upozna. I to je to. Hvala vam što ste gledali ovaj video. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ljubim vas sve i volim puno.